Vidim da Leji dobro ide. E, kad je treća godina, ako se ne varamo tako, na našem učilištu, na učilištu. Polako, djevojke, bez panike. Dakle, predstavljaju nam se ovoga puta četiri djevojke. A žiri pomno prati. Nije lako ni s noktićima okolo toga. Možda bi zovu foliju posložiti na početku. Dobro. Ajmo za Leju i za Josipu malo podrške, ide to ide, bez brige. Leja. Imali pomoć ili je to to, tako kako je? Nešto je zapelo, da. Dobro. Pričekat ćemo još malo. Bez panike, ako ide, ide, ako ne. Evo, pomoć. Evo, molim ja veliki pesak.